Jutro drugari, dobrodošli u još jedan video, jedan vlog. Vodim vas na posao, na moj novi posao i malo ćemo da pričamo o tim stvarima. Kako je raditi za sebe, kako je raditi za nekoga i kako održati optimalan nivo sreće u sve to. A uz to će da bude zanimljivo ovaj moj dan, tako da predlažem da ostanete u videu. Idemo! Drugari, divan je sunčan jesenji dan. Idealan da se u divnom raspoloženju snimi ovako nešto. Mada, ja sebi uspem da objasnim da je svaki dan divan dan, da svaki dan ima nekog smisla i da je svaki dan dobra prilika da se približim cilju za jedan mali korak. Makar to bio i onaj odvratan, sivi, polukišni dan, onako, nekako mislim da i čak i tog dana kad ustaneš u pet po mraku, imaš priliku da razmisliš, super je, živ sam, dobar sam, u igri sam i ustao sam pre svih, mogu da napredujem dok ostali spavaju, mislim da je to dobra priča. Danas sam ustao malo kasnije, jedan od mojih trenera će pokriti prvi trening, a onda nastupam ja, bit ću tu dobar deo dana danas, vidjet ćete već i sami, vidimo se u sali. Dobro jutro, devojčice. Ne. Šta ne? Ne. Gde si, kume? Gde si, brate moj? Ćao, brate moj. Evo, gledam šta se desilo na današnji dan pre dve godine. I šta se desilo? Poraslo mi dete, brate. To je ono što se traži, energija na treningu, full, troje novih ljudi, sve kako treba. Ja sam samo priključio, samo sam uletao, kao tu sam od početka, gistra. Šta to muljaš, jeli? Vidi ovo, brate, ovo nema niko. Ovo imam na svetu, samo ja. Definitivno. Ovo nema niko. Znam, kad je pogledam ja. Ovo, brate, uskoro će vredeti zlata. To je tebe. Ćelavi burazeri mu ga daju po ameru, ovde je to standardna priča, brate. Strugoj naj, si ga naučio nešto, brate? Evo, Vinos, vidiš kako ga je dadu. Evo, još jedan. To sam ga sve ja učio. Šta je ovo? Jedan. Dragane! Tebra jedan, ali snimljen. Ne radiš što sam ti rekao, Dragane! Not too bad. Vreme je za trening, ali prvo da bacimo pogled šta rade braća u sali. Uskoro ćemo da se uključimo, napravit ćemo sportski program u prvom timu Vračar. Program će se zvati Game Ready. I koga to zanima, stay tuned, bit će dobro. Pravit ćemo od dobrih sportista vrhunske i od šeprtlja velike careve. Šalim se, bit će sve dobro. Thank you.
To je to, brate. Neka momčine treniraju, ja idem da radim svoju stvar. Iskreno, potajno sam se nadao da će im trebati jedan, da će da kažu, evo ga, dođi. Ali ništa od toga. Dakle, moja košarkaška karijera je mogla se nastavi na 15 minuta sada, ali sačekat ćemo neki drugi dan. Vidimo se u sali. Viš ovo je gusto, baš se teško vrtaš. Znači da tu treba i malo vode. Ne, pregusto je. Znači tu ćemo dodati još malo vode. Moj savjet je da ga dodaš, možeš i odmah, možeš i kad gupati. Tajne gristejna, neću da te pustim više da gledaš, da mi ne ukradiš gristejn. Može se dođe da se proba i to je to. Široko polje, burazeru, prazna sala. Sad će da padne treningčina. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda prekroni, nahodaj kubo se džoni, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi smeda kako nisi znao koje, samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička niti ljiga, nikog nisam zajebo, slobodno raspitaj se malo, nisam varao nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke, sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike za uvek playa. Uvek hasard nikad kasir, uvek original gangster i mikrofona master. Da čulji uši i na usta stavi flaster, ako nema šta da kažeš molje prdiš i da lažeš. Mozak radi, 300 na sat i uvek imam plan, ne treba mi ništa tuđe jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, ne čurali, preneću ti znanje, da budiš džus i da stekneš poštovanje. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster, samo valjam, pušim utru pa je kratak rasta manster. Vi stali šetni sliku kraja, kroz rimu ko rastre, psima promenim vodu, a plavima kaže marške. Istreniram pa buknem, izgudriram se buknem, uz rep čugu i cveće, tako ću sve dok ne crknem. U kraju nam je kult, sve prsli ko Boža Dunster, na SID ima gajbi, jednom srušio sam luster. Pravi rep. Nema laži, nema prevare, slabije valjam utru jer od zike ima mevare. A kako će nam biti sutra, zato braće nemare, samo da ima brda piva i da se prevare. Iako ne nosimo ključeve od bembare, vaše ribe bi se sve sa nama jebale. A ja bi im držao glavu kad bi peglale, iako pukne nešto pita čaj pri samo ne brale. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Od očekivanih i neočekivanih stvari uvek se desi nešto lepo. Evo ga moj brat i kum, Drašak. Ćao ljudi. Jesi. Inače, radi za Kineze sada, otići će sutra i to će baš da bude sranje. Ali će Brka naučiti muscle up dok se ne vrati. A, Brko? Žemu, žemu, evo. Naučit će da ispuca taj kuk. Evo sad radimo na tome. Kako je fino kad ti je sala puna dobrih ljudi, prijatelja. Vidiš ovog Brka, tog brata. Trojpec, zapratite Trojpeca na Instagramu, e. Šta je, brate? Kako ide to veslanje, jeli? Kako ide, fička, ne? Tako, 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 brate mojega. Brko! Gdje si, Brko? E, drugari, evo ga day break. Nije ispalo kao što sam očekivao, iskren da budem. Očekivao sam da ću otići gajbi. Dakle, to ti izgleda otprilike u 7.15 je prvi trening. To sve traje do podne. Onda oko podne postajem slobodan. I onda od petice to ide opet do 9 uveče. Ali danas nekako jedno za drugi. Malo sam duže ostao da treniram. Došao mi kum, vamo tamo, malo majstori. I šta se desilo, nisam uspeo da odem gajbi. Tako da, ostao sam ovde. A i ono što je dobro, uleteo je Volt kao jedan od sponzora. Tako da sad da ono, par puta nedeljno mogu da jedem na račun Volta, da ih malo izreklamiram, što mi iskreno nije problem, zato što sam i pre toga uzimao od njih klopu i mislim da je strava stvar. Ljudi ti donose to za 20 minuta, pola sata i to je iz dobrih restorana, možeš manje više da jedeš šta hoćeš. Mislim da je baš dobar servis, tako da u svakom slučaju sada što sam postao na neki način deo toga, mislim da je to okej, nemoj da se ljutite. To su neki brendovi u koje verujem, nisu bilo koji brendovi. Vidite ovo, vidi brate, da upropadnem dole. Ova lokacija ovde, to je dakle dvorište sportskog centra Vračar. Ovde sam proveo dosta vremena, pre jedno 25 godina. Samo moram da prekinem na trenutak. Burpi je našao sebi drvo.
to je to. Drž ga! Drž ga! Nije bitno koliki si, bitno je koliki misliš da jesi, jel' tako? Baš dosta vremena sam proveo ovdje kao klinac, ja mislim da smo bili drugi razred, bukvalno. Ima jedno 25 godina kad smo ono punili flaše i prskali se ovdje, sjećam se, ono dođe leto, mi kao tu zajebamo se, kao nismo još dovoljno odrasli da idemo sami na bazen, ali možemo u sportski centar. U svakom slučaju vidjeli ste malo ono prepodnevnu smjenu, sad će još popodne da dođu dva termina puna i ono što vam mogu reći da ono, danas je nekako divan dan, prethodni dani su možda bili malo tmurniji, vamo tamo, ja bio malo nenaspavan, ali ono što uvijek razmišljam u takvim situacijama je kada nešto nastaje, kada se boriš da nešto napraviš, mislim da treba da uživaš u tim koracima kada ti je teško, zato što onda, kada postane lako, ostaje ti samo taj period i onda kao, ja se sjećaš kako smo ono, i baš Dare koji je u svemu ovome sa mnom i ja smo tako i pričali kad smo otvarali na Dorćolu. I evo sad ovdje nekako, sad sam naučio da uživam u tim momentima i svesno provodim dosta vremena ovdje, u fazonu sam da prvih 100 ljudi upoznam u lice, da se rukujemo, da ih istreniram, da im prenesem tu dobru energiju i onda će oni to da održavaju godinama ovdje i sve će nekako biti dobro. Iako ja sad već imam dovoljno ljudstva da cijela priča može da se pokrije bez mene, mislim da je to jako pametno. I ono što sam vama danas htio da pričam jeste u vezi tih zanimanja. Ja, ako znate ili ne znate, ja sam ekonomista, ja sam završio ekonomiju i taj neki trenutak kada je trebalo da krenem da radim, bilo je ono kao, evo te ne seri, da ću ja sada da budem u odelu, kao 10 čuka dnevno, svaki dan i da ću da napredujem u tome i da ću još bolje da budem u tom odelu. Nije mi nikako to bilo primamljivo i nikako mi nije izgledalo moguće. Mnogo mi je drago što to nisam uradio. Mislim da sam izvukao dobrih stvari iz toga, premda nije toliko dobro što mi sa naših koliko, kad mi završavamo gimnaziju sa 20 godina, možemo 19-18 da upisujemo faks koji mi želimo i kao biramo zanimanja kojima želimo da se bavimo. Ja stvarno mislim da to nije funkcionalno i da se mi u jednom trenutku nađemo u nekom nebranom grožđu, da su stotine hiljade onih koji su završili neki fakultet i ne žele time da se bave, jednostavno to ih ne zanima. Moja deviza je bila kao ekonomija, tu je lova, onaj ko nema lovu je u frci, pa kao ajde da ja pojurim to, a onda ćemo da vidimo čime ćemo se bavimo. Mislim da to nije baš dobra priča. S druge strane, i ako se nađeš u tome i ako se ne nađeš, pošto me dosta mladih ljudi prati, to znamo i iz statistika, iz komentara i svega, ono što ja ohrabrujem ovom pričom jeste bavi se onim što te vozi, bavi se onim što ti je super. Znate koliko je smešno izgledalo kad sam ja imao 15 godina da neko hoće da se bavi kompjuterima. Šta kao, hoćeš da igraš princa, hoćeš da igraš Tetris, kao šta, ti normalan. Danas, evo, sad je 30% zanimanja na kompjuterima, a za 20 godina će verovatno da ih bude 70%. Svaka neka nova fora koju otkriješ, da li je to vlogging, da li je to čak i igranje igrice, znate da sada na igricama ljudi zarađuju ono 1000 evra mjesečno, dobijaju neverovatno sponzorstvo i sve ostalo. Tako da radi ono što te vozi, radi ono u čemu misliš da možeš da budeš dobar i ono u čemu, naravno, bez linije manjeg otpora, možeš da se razvijaš, da napreduješ i da provodiš dosta vremena radeći ga, to je upravo ta fora. Time treba da se baviš, to treba da guraš u životu, a ne ono što su ti rekli roditelji ili neko drugi da treba da radiš, a tebi se ne radi. Naravno, opet tu ima i nekih drugih stvari, ono kad si klinac hoćeš vjerovatno da guraš, da blejiš, da te ne zanima ništa, ali opet naći neku srednju vrednost između tih stvari je super. I naravno onda kada se odlučiš za nešto, napadneš ga i sve snage, što ja kažem, napadneš ga seljački i ono, uživaš u procesu, uživaš kako to gradiš, ja mislim da ne možeš da ne uspeš, ja mislim da ono, čak ako se odlučiš ono da ne znam, sređuješ gajbe, ono da čistiš gajbe, opet možeš da budeš u tome jako dobar, jako dobro plaćen i da u tome nađeš neku svoju mikro sreću i da se dobro osjećaš dok to radiš i inače u vezi toga. Tako da sve što te radi, guraj. I sad sam u toj poziciji da mogu o tome da pričam na jedan lak i jednostavan način, ali se opet trudim da to pričam sa svih nivoa, tako da nemojte mene gledati kao lako je njemu da priča. Jeste, lako mi je da pričam iz više razloga, ali suštinski nije mi bilo lako da do ovoga dođem, tako da ono što pričam mislim da je ono što mnogi u suštini treba da čuju sad. Idemo nazad u salu, neko je sigurno došao.
od 5 do duše ne očekujemo puno ljudi, ali u 6 će sala već biti puna i kad smo krenuli u tom fazonu vidjet ćete moj radni dan do kraja. Neću više trenirati, dosta je bilo za danas, dosta sam se pokidao, ali će se desiti još tu nekih par gotivnih stvari, pa eto, to ćemo zabeležiti i to vam je to. Evo idemo još jednom celu. Još jednom celu. Znači tu sam, ista ruka, ista noga, privukao sam ovde da mogu da se gurnem, šaka na skalu, idemo u to. Stigli smo do poslednje grupe, brate, znači osmica. Možda sam malo riknuo jer sam ceo dan ovde, ali dalje raspoloženje nikad bolje, ljudi samo dolaze, sve je dobro. Ostavit ću kameru ovde u ćošku da padne neki kadar odatle, povešću ja trening. Ako bude snage, bit će dobro, ako ne bude snage, valjda će mi neko drugi dati snage. Sad ćemo vidimo. Ajmo, da ga krećemo, malo sami povedo, odražite sebi, osno široko nogu, žesa mjenja. Opa, kakav dan, drugari, ne možete da verujete koliko mi znače ove stvari. Ovo je baš bilo dobro, baš je dobro što danas snimam ovaj vlog, znači to je to. Ovaj trenutak poslednji, ovaj poslednji termin je strava. Svaki dan dolazi po 10-15 novih ljudi, sve je dobro, znači priča, puca, dobro je, baš sam zadovoljan, baš sam srećan, znači ono, bukvalno otpala bi mi glava od smejanja. Hvala vam što ste bili u ovom klipu, hvala što ste ispratili ovaj moj dan. Izvinite što nemam više konciznijeg kontenta, što nemam više nekih ono, učitivih stvari i to, ali siguran sam da ću brzo izaći iz ovog balona rada po ceo dan i da će stvari biti sve bolje i bolje. Udarite jedan subscribe, zato što sam valjda zaslužio, nadam se. I šta da vam kažem, pozdravljam vas, uživajte, vidimo se uskoro.